Dragi naši prijatelji, dragi posetioci Vinske ulice Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, evo imamo veliko zadovoljstvo da ovde najavimo za nas veoma važne goste. Ja prosto ne znam odakle bih krenula, da li da krenemo od Misice Srbije, da li od Miše Ćirića, da li od našeg Višeslava ili od bivše Misice Super Sofije. Pa evo ja ću malo prepustiti neka sa ženskim delom ove ekipe razgovara Višeslav. Goce, hvala ti, hvala mojoj školskoj drugarici Gordani. Lepota je večna u Srbiji, pazite, to je nešto što je trajno, ali znate kako, spoljna lepota kod nas pokazuje i lepotu unutrašnju. Kad čovjek pogleda s moje leve strane vaše desne ili s moje desne vaše leve, onda kad moju desnu, vašu levu stranu pogleda, onda shvati da ta lepota zaista ima sadržaj u Srbiji, jer Sofija je to potvrdila svojim životom. Sofija, koliko, nećemo reći koje godine je bilo, to pre 2-3 godine mi se čini, mislim. Pre više od 15 godina, da. Čekaj, sada su deca koje se spremaju za, jesu ćerke ili sinovi, kako? Moja deca? Pa imam troje dece. Od 12 do 4 godine. Jer su miks, kako, dečaci, devojčice? Dva dečaka i devojčica, malo. Dobro, znači buduća mis Ćiro, to će biti interesantno. Ali ono što sam rekao na početku, Srbija ima sadržaj. To je ono što naše žene i naše devojke potvrđuju, jer ljudi kada dođu sa strane, oni su prvo šokirani lepotom žene, onda lepotom zemlje, a na kraju, jer to njima je teško da spoznaju, ali dođu do toga lepotom duše. To bi Ćira mogao jako dobro da ispriča, naš drug Ćirić, pošto je on proputovao svet, ali je bio sa našom braćom izvan otadžbine, koji vape za svojom rođenom, koji gledaju u nju kao u zvezdu Danicu, i nadam se da će jednog dana da dođu pod stare dane makar, ili da svoju decu i unuke šalju ovom. Najlepše hvala za ovu najavu. U prvoj emisiji gde sam bio gost, baš sam bio gost kod tebe. Ispajali smo priču o rasejanju i otadžbini. Meni je čast da sada u odori Viteza vina Srbije nazavim ovde na promociji najlepših vina Vojvodine. Pozdravljam sve vas, drage prijatelje, i našeg dragog Mišu Bečeka, koji je prvi napravio promociju Vitezova vina u Vojvodini na sajmu Novosadskom. Draga Goca, dragi prijatelji, Anja, aktuelna mis turizma, Sofi, koju znam kao devojko, sada je kraljica majka, i samo mogu da kažem u ime svih vinara Vojvodine, čaše gore, loše misli dole. Neka uživa narod naš sve do 26. uveče u hali 1A među najboljim vinarima Vojvodine i Srbije. Anja je tinejdžer, ali ću je pitati da li je ona probavala vino, da li pored gaziranih pića koje pretpostavljam da piju vode, naravno da imala, da li imala priliku da popije malo, ne samo da proba, nego onako da ocenjuje belo, roze ili crveno? Pa zanimljivo da ne volim gazirano. Bravo, bravo. Jeste, ali zato vina volim. Ljubitelj sam najviše belog vina, roze isto može da prođe, ali što da ne, i ostalo. Ćiro, ne bi smetalo. Ti imaš informacije, ti si kao računar, kao Goca, otprilike, odakle nam Anja dolazi? To neki vinarski kraj, kad ovako priča, moram priznati da sam fasciniran. Ne smem iz medijsko-poslovnih razloga da otkrijem tajno porekla prezime Bora. I genetike. Ali taj Borak asocira na najbolje vinograde, tako da Anja kada ode na svetski izbor za mis turizma sveta, u konkurenciji samo 192 zemlje, od toga 60 devojaka će reći isto, ne, dođite u moju zemlju, nego će ne, dođite u moju zemlju, a Anja će reći dođite gde, u Srbiju, koja ima i divna vina i divni vinski turizam, i pogotovo hvala našoj dragoj prijateljici koja nas je pozvala da evo zajedno dođemo i ove godine kažemo kako je to pretočena zemlja majka, nebo kum i najbolji vinogradari u ovoj čaši koja zvoni, a odakle su vina iz Vojvodine. Anja, samo me još zanima, čega ćeš ti stručnjak biti? Šta je ono što Anju zanima u životu? Šta će da studira? Čime da se bavi? Bar ono što ovog trenutka misliš, jer dinamičan je život pred nama. Kažu da će se menjati profesije, da će biti mnogo drugačije nego do sada, ali šta je ono što prvo želiš? Naravno, da, slažem se. Pa evo, ja sad završavam srednju ekonomsku školu, ali za sada to što me drži, zašto sam se odlučila, to je državna bezbednost. To bih voljela da studiram, tako da eto, vidjet ćemo. Nadam se da
da će mi se ostvariti želje. Pazi, lepa i bezbedna zašto država će. Anja, bezbedno zato što je čujena priča o vojvođanskom vinu. Kada neko kaže kakvo je ovo crveno vino, a mi vitezovi vina kažemo vino dobro je ono koje ohrabruje muškarca da pita, a ženu da ubrza odgovor. Ako gledamo Sofiju, mi vidimo da lepota traje. Hvala lepo. A to je ono sa početka priče. Ako je lepota samo estetska kategorija, onda je to prolazno, ali kada ta lepota pokazuje lepotu duše, onda je to neka druga i trajna priča. Hvala lepo. Tajna je i u vinu. Ajde da čujemo, Sofija, jel ti imaš nekog favorita među ove tri nijanse vinske? A nemam favorita. Znači dobro vino, to je ono. Tako je. Bitno da je dobro vino. A u Vršcu su sva vina dobra, tako da ja sam iz tih krajeva i naša tradicija je baš duga, tako da volimo sva vina. Dragi Ćiro. Najlepšu priču koja se zove Ruža vetrova. Kako je to vino? Mon Dieu. To si upravo. Vršćanke su prelepe devojke, vršačka vina, ja kao Sremac moram da kažem da su vrhunska, jer naravno da su mi Sremska najbliža srcu, ali zaista Vršac ima, neverovatne su te ruže vetrova vaše vršačke, slične kao onim ružama vetrova, odnosno kao slične ružama vetrova na Fruškoj gori, negde oko Kamenice. Ja sad predlažem da ipak mi proverimo kvalitet vina, pa da zaređamo po našim vinarima, prosto da čujemo i evo imamo ko će i da proba. Dragi naši posetioci, tri izuzetno poznate ličnosti su ovde sa mnom i meni veliko zadovoljstvo, ali nikako da se okupimo, konačno smo tu. I evo nas kod vinarije Veritas Sremski Karlovci. Došli smo, evo ovde je lepotica turizma, ovde je somelijer, novinar, vitez vina, voditelj i ovde je naš Višestav Petković, izuzetno poznat naš čovek koji je uvek ovde gde je dobro vino i dobra priča. Pa evo da vidimo kakvo je ovo vino, šta nam naša domaćica nudi na ovom štandu. Zdravo, dobar dan, ja sam Zorica i evo možda bih vam ponudila sada da probate vino Ćuk, koje predstavlja kombinaciju kube vina. Sastoji se 80% od Cabernet Sauvignon i 20% Merlot. Da li naša Anja Lepotica želi da proba vino? Mogla bih. Evo samo sekundicu, mi smo malo neočekivano došli, ali sve ćemo tu pripremiti. Evo ga. Cabernet i Merlo, vinarija, ponovit ćemo još jedan put ime. Veritas Sremski Karlovci, Vojvodina. I ovo divno vino, Ćuk. Ako neko ne zna šta je Ćuk, svako veče od 22 do 23 izađe na prozor i čuje Ćuka sa grane. Dakle, to je simbol jedne mudre ptice. Sad ćemo da probamo i to vino. A evo da vidimo kako vino diše. Sa Svete Fruške gore, Anja. Wow. E, tako ono. Anja, živeli? Živeli. Wow. Svaka čast. Vino za prvi utisak ima pravu svežinu. Pravi utisak, pravu dubinu i izaziva kod onih koji piju šta? Prijateljstvo i pružanje ruke. To je moj prvi utisak viteza vina, vino za prijateljstvo. Šta kaže Anja? Slažem se skroz, ovo je odlično. Pa ja ne bi ja tu ništa dirao, znaš kako je rekao Čola, ne bi dodao ništa. A ja ću vama verovati. Čim dođem u Sremačku vinariju, za mene su vina besprekorna. Tako da sam subjektivan, ali saglasit ću se sa tobom i Sanjom. E, onda jedan triling takozvani, viteški, tri čaše u jednoj. Živeli. Živeli. Dragi domaćini, na ovako divnom Ćuk vinu. Ja ću još jedan put da podignem tu bocu, da se vidi, pogledajte, originalno, neponovljivo. I izaziva želju da se javite proizvođaču, kupite i naručite. Kad neko pita šta radi vitez vina, mi nismo ni somelijeri, ni vinari. To je promoter vinske kulture. Sklopljeno je, znači, da se razumeš u vino, u poeziju, u način pijenja, gastronomije. Znači, sva zanimanja, ko ono kaže, pet predmeta.
I šta je najvažnije, ne smije se napije. Mislim, nije ovo za snimanje. Ovo je... ja sam upravo htjela da pitam, ovog puta ja nosim mikrofon pa ne mogu da pijem, ali se pitam kako ćete vi do kraja izdržati, a da ostanete trezni? .com Već nema odgovor. Ma vidi, malo po malo, to je ono, vino se ne pije, vino se žvaći, kako bi rekao gospodin Živan, upravo to pomalo, samo to je rešenje. Slušamo preporuku domaćina vaš. Dedovac, kupaža crvenih vina, Banoštor, selo Banoštor na Fruškoj gori, vinarija vinarijum. Desno obalo Dunava, njega dva sunca. Dedovac. Op, dosta. Anja? Predom ćemo tebi dati ovog puta. Paža, Gabriel Sauvignon numero 2. Naše domaće crnotomljenike. Zamolit ću našeg domaćina još jednom da ponovi od kog grožđa je sjedinio, odnosno napravio kupažu ovog vina, od kog grožđa da ponovi. Znači, to je najpoznatiji blend kupaža internacionalna Cabernet Sauvignon i Merlot, koja ima moćno telo, a mi smo još dodali crnu damjaniku da ima još moćniju srpsku dušu. Hvala vam, hvala vam. Upakovana srpska duša sa Fruške gore, Višeslave Anja, lepo ste to rekli. Traži jedan dobar ručak. I još lepšu večeru sa dragom osobom i samo da kažemo, živjeli. Dobar dan, vinarija Molovin Šid. Mi smo došli u goste. Ovde su naši dragi prijatelji, ja verujem da ih poznajete, Miša Ćirić i naša misica Anja. Za nju je dovoljno reći da je Anja. Došli smo da probamo vaša vina, da vidimo kakvog kvaliteta su. Oni su očigledno vrlo stručni u proceni i oceni vina, pa evo, šta predlažete da probaju? Ovako, takvoj lepoti i takvom poznavocu vina prestoji da probaju najbolje. Znači, kod nas je ove godine najbolje Frankovka koja je dobila zlato u Beču, tako da najboljima, najbolje. Pogledajte kakvo je vino, a u i nad svima. Dakle, prvo će princeza Anja da dobije svoj gutljaj. Malo, da, hvala. Pa onda vitez M. E, draga goca, dobre. Sada ćemo do nas dvoje zavrtimo, ovako predstavljamo. Dok oni pripremaju za isprobavanje kvaliteta vašeg vina, vi nam kažite vaše ime i prezime i koliko vrsta vina proizvodite. Ja sam Slobodan Zajić, direktor u vinariji Molovin. Trenutno imamo ovih 9 etiketa koje vidite ovde. Znači imamo liniju poligrafa koja predstavlja mlade kupaže. Mi zovemo sremski miks, ono najbolje što Srem može da pruži. To su kupaže Rajinskog Rizlinga, Grašca i Traminca. Kod crvenih vina je Frankovka, Cabernet i Merlo. Imamo drugu liniju, to je Inat. To su selekcionirana vina, znači pripadaju ona vina koja se Fruška gora ponosi. To je Traminac, Frankovka i Pino, Roze od čistog Pinoa. I imamo 3 vina koja radimo u partnerstvu sa našim partnerom Lidlu. Znači isključivo za njih, to je Roze, to je Rajinski Rizling i to je čista Frankovka. Hvala vam, a evo da čujemo sada... O, pa fino! Gošća, diplomirani turizmolog Viktorija Kostić, koja je posebno imala jednu temu, a to je razvoj vinskog turizma i bavila se time, te ja sada molim da prokomentariše ovu čitavu akciju prezentacija vina Vojvodine. Kako ti... Vinska ulica pokrajinskog... Iz ugla tvoje struke. Koje su perspektive vinskog turizma Srbije? Šta ti kažeš kao turizmolog? Perspektive Vojvodine. Pa svakako se ogledaju u vinskom turizmu, slažem se i sve više treba taj kraj da se usmerava prema vinskom turizmu svakako. Viktorija se opredelila da radi master rad, razvoj turizma, čitave zemlje, a vinski turizam je u ekspanziji i mi se samo radujemo ove godine da cifra od 150.000 pređe 200.000 koga? Gostiju iz Narodne Republike Kine, a kad oni probaju vino... Ljudi moji, onda dovoljno vina nema. Hvala ti puno što se baviš naučno i praktično ovom temom i što si naš gost danas ovdje. Hvala vam.
A ja vas molim da zađete i vi pored naših vinara i da probate naša vina kako biste stekli sobstveno iskustvo i ocene. Hvala vam. Hvala vam puno. Živeli. Ja vas samo molim da čujemo vaše utiske o vinari i Molovin. Vi ste probali ovde jedno od izuzetno dobrih i kvalitetnih vina. Šta kaže moj dragi kolega i vitez vina? Da pitam samo gde se tačno nalazi vinarija? Šid. Ja pozivam princezu Anju da mi napravimo jednu posetu Šidu, a tamo uz dobru gastronomiju, Anja, se slažeš? Naravno, kako da ne. Uz dobre tamburaše, bit će ovo magija. I vino. Bravo za vinariju Molovin. Hvala vam. Vinarija Sokolov Zamak Beška i naš domaćin. Dobar dan, ja sam Dragan Stojadinović ispred vinarije Sokolov Zamak iz Beške. Pa ja sam sad u nekakvoj dilemi, da li ta vina stižu Sokolom ili nekako drugačije u Beograd? Stvarno mi ih transportujemo na drugačiji način. Soko koristimo za promociju Vojvodine. Vidimo ovde nekoliko vrsta vina, pa evo, koje biste vi recimo nama preporučili i evo našim dragim gostima da probaju? Vinarija Sokolov Zamak ima, da kažemo, tri osnovne vrste vina. Prva linija su kupaže koje su cenovno neopterećujuće i predviđene su da budu vina za svaki dan, to su Šmizla, Lola i Bećar. Sa druge strane imamo liniju sortnih vina gde bi izdvojio Marcelan koji je dobitnik srebrne medalje na dekanteru i srebrna Wine Vision by Open Balkan. Takođe tu je i Tamjanika žuta koja je uzela srebro na dekanteru i zlatnu medalju na Wine Vision by Open Balkan. I pored te dve linije vina koje sam naveo, imamo liniju bermeta i kuvanog vina kao polugotov proizvod, što je pokazalo se jako praktično i korisno za većinu ugostitelja koji se bave prodajom kuvanog vina tokom zimskih dana. Šta predlažete da probamo? Dakle, Sokolov Zamak, Beška. Ja pozivam kolegu Žiku Vodeničara da dođe do mene, da on bude ovaj put umesto mene degustator. Dođi, molim te, Žiko, tu kod Anje. Prvo će Anja da dobije jedno vino. Jednu šmizlu, u pitanju je kupaža, šardoneja i tamjanike. Smatram je izuzetnim vinom za svakodnevnu upotrebu, a ti ćeš mi reći... Za mog prijatelja Žiku Vodeničara, šta preporučujete? Pa tu ćemo da uzmemo onu višnjicu sa naše torte, a to je u pitanju Marcelan, on je bio 2 godine u bariku, godinu dana u staklu, kao što rekao, malo čas srebro na dekanteru i mislim da je malo drugačije od svega što se pije. Trenutno kod nas kupinasto, voćkasto, jako intenzivno, jako lepo, ali da čujemo šta će gospoda da kaže za naša vina kad ih budu probali. Evo, živeli neka probaju, pa čućemo utiske. Lepo, lepo, zaista. Obožavam inače barikovana vina, tako da zaista je lepo. Ime vinarina čujemo još jedan put. Beška, Žiko, ispod mosta na Dunavu, Sokolov Zamak. Kad se ide od Beograda i dođe do mosta, sa leve strane. Ja moram da kažem da stvarno ne pamtim, ali najiskrenije kad sam lepše vino probala. Stvarno, da. Dakle, da upamtimo koje vino piješ. Pa ne znam što su mi bez šmizla, jeste, tako je. Taman lepo za tebe. Možda i zbog toga tako, suđeno nam je. Hvala lepo i bravo. Hvala vam, hvala vam. Živeli, hvala vam. Fruškogorski vinograd i Banoštor i naš već poznanik, ne samo ovako fizički, nego i po kvalitetnim vinima. Pa evo, predstavi se i onima koji te ne znaju. Poštovanje, ja sam Jovan i dolazim ispred vinarije Fruškogorski vinograd i da predstavim eto neko naše blago, što se kaže, sa Fruške gore. Tako je. Imamo dve serije vina ovde trenutno, to su serija Fruškać, nazvana po simpatičnom nazivu za Frušku goru, i serija Kvet, to je premium serija kvaliteta vina, koja je takođe nazvana po staroj keltskoj tvrđavi koja se nekada nalazila na prostorima današnje vinarije. Pa sad mi recite šta biste da probate. Ovo je grašac iz 2018. godine koji nosi oznaku najbolje iz Vojvodine. Ima zlato na Open Balkanu i top 50 vina Fruške gore. I sve to na jednoj boci, a u boci čućemo šta je. Nismo čuli samo odakle je mesto Fruškogorskih vinograda. Banoštor.
Dakle, flaša... Dakle, više puta nagrađivano i sa dobrim oznakama i najbolje iz Vojvodine i, ako sam shvatila, geografskog porekla. Jel? Evo, čujemo. Ja pijem vino od malena, ali moja su omiljena vina i bijelo i crno, naravno. Zavisi koje jelo degustiram, i, ali ovo je mnogo lepo vino. Složila bih se skroz. Ćiro, da li živeli, ali da li može i jedna malo pesma o vinu? Imaš li nešto na umu ovog trena? Dođite u Banoštor, pogledajte Dunav sa pogledom na lepe žene i na svitezove. Uživajte u kvat, divnim vinima i našem sjajnom domaćinu. Živeli! Hvala lepo. Vinarija Aven Inđija, i evo mi smo došli ovde kod njih u goste na štand da vidimo kakva vina nude. Ovo je inače vinska ulica koju je priredio Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam Vojvodine i Garancijski fond Vojvodine. Dakle, ovde je možda ono najbolje što je u Vojvodini upravo se sjatilo na ovim našim štandovima. Pa evo da vidimo šta ova vinarija Aven sve proizvodi i šta ćete predložiti našim degustatorima danas? Predstavite se najpre. Ja sam Dragana Injac iz vinarije Aven. Ne znam šta ste probali, šta da vam ponudim. Na kom ste vinu sad bili? Na početku. Na početku, pa možemo onda da krenemo od belih vina. Mi nudimo Chardonnay, 22. godina, svež, lep Chardonnay. Nudimo Rajnski Riesling iz 18. godine, fenomenalan, kralj belih vina. Zatim nudimo Rosé, isto tako svež, znači Merlot, kombinacija sa, delimično sa Kamburgom. Zatim od crvenih vina nudimo Merlot, koji je dobio na dekanteru 91 poen u Londonu, znači 19. godina, odlična godina. 18. je Balance, kupaža Merloa i Cabernet-a i Cabernet 19. godina. Dragi moji prijatelji, šta želite da probate? Gospodina Mileta Grozanića, direktora City Market Service, najpoznatijeg džentlmena Srbije, ko prati Instagram, svi znaju ko je ta tajna džentlmena, milionskih pregleda, inače poznavaoca lepote, ne samo ženske, nego i vina, da on proba Aven, upravo ovaj natočen na krvu čašu, a princeza Anja Borak, aktuelna mis turizma Srbije, Anja će da proba po izboru nešto drugo. Inače su njeni babo i deda iz Indije, sad smo čuli. Da. Ima belo za Anju, a ja ću isto Aven magiju. Belo za Anju. Anja, hoćeš Chardonnay, jedan pravi ženski. Ako već govorimo o magiji... Ako već govorimo o magiji, nekakav moto nastupa Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam i Garancijskog fonda Vojvodine u hali 1 i jeste od klasike do magije. Od klasike do magije, od vinarije do vinarije, nećete pogrešiti ako pijete vina Vojvodine. Magija je tu. Mile Grozanić, Anja Borak i Vitez Miša, hvala draga damo Plavi Zmaju što si nam priredila ovu čast da posetimo Aven iz Indije. Hvala vama i vama hvala lepo. Organska vinarija Erdevik i naš domaćin, evo, predstavit će se i možda će on bolje od mene, možda i mene malo uhvatilo ovo vino, nešto pijem nego što udišem kako isparava, predstaviti vinariju koju zastupam. Ja sam menadžer ove vinarije Milan Papić, a inače ovo je mala vinarija po ugledu na vinarije iz Bordoa. Znači tu je negde do 4 hektara i tu su količine do 12.000 litara proizvodnja je godišnje. Mi imamo 8 etiketa i ono što je karakteristično za našu vinariju, to je organska biodinamična vinarija sa organskim biodinamičnim vinima. Šta to znači? Pa znači da je ekologija na najvišem mogućem nivou. Zabranjena upotreba je hemijskih sredstava, insekticida, pesticida i tako dalje, a posebna pažnja se poklanja proizvodnji vina. Kako? Mi grožđe ne cedimo, nego ga meljemo i onaj samoto koji ode, to se upotrebljava u proizvodnji. Tako da je proizvodnja dosta skupa i ova vina za naše tržište, možemo reći da su skupa, ali pi dobro, pi MCC. Hvala.
Ja sam laik kada je reč o vinima, ali baš bih voljela da vidim da li će naši, moji dragi gosti, osjetiti razliku između ostalih vina i vina koje je označeno kao organsko. Merlot Malbec, ovo je specifična kupaža, nema je u Srbiji, a inače Malbec je sorta iz Bordova, više ne postoji ni u Bordovu, mi je imamo u Erdeviku. Ta sorta se preselila u Južnu Ameriku, Čile, Argentina i tako dalje. Pa evo da probamo. Snovi su u boji. Otvara u struku, ovo je Merlot Malbec. Snovi su u boji. Pa ovo nisam otvara nikad... u struku, a snovi su u boji. Da ja. Živeli? Dragi, dragi Zmaju. Živeli. Otvara u struku. Sad bih ja volela da čujem, da li primećujete vi tu razliku u kvalitetu? Ovo, raču... Sa tri zvona, direktno bez baraža u finale. Živeli. Najbolja ocena, valjda, koja je mogla da se do sada čuje. Hvala vam. Veliko hvala. Hvala. Vinarija Komazec Inđija, evo nas ovde, možemo da primetimo nekoliko vrsta vina, nekoliko različitih etiketa. Moja ekipa se izgleda malo osipa, ali tu je naš vitez vina koji se najbolje razume u vina i zna kad, koliko piti i kad prestati. Ali da mi čujemo ko je naš domaćin i šta će nam ponuditi da probamo. Ja sam Milan Komazec iz vinarije Komazec i ponudit ću vam, ne znam za koje vino ste raspoloženi, šta biste vi da probate. Evo ga, jedan rozje, prvi danas da vidimo. Direktno iz Srema, iz Vojvodine. Iz Srbije, opa, da vidimo, pogledajte u kameru. Pogledajte kako diše ovaj roze, vidi ga, venče, vidi ga. Čist ko suza, bistar kao krv, lep kao devojački san. Naši dragi gledalci mogu da vide, a sad ćemo tebe čuti utiske. Da li je ovo vino, ovaj roze, da li je divan? Svež. Inspirativan, ohrabruje, živeli. Živeli. Da li ste dobili već ovakve ocene? Jesmo, pa evo i na samoj flaši ima, ima etiketa, tako da... Pa Beč, srebro, zlato na Balkanu i top 50 vina Fruške Gore, tako da... Sve to u redu, nego evo, vitez vina će ponoviti ono što je rekao malo pre. Inspirativan, svež, ohrabruje, nadahnjuje. Komazec vino, Inđija. Hvala lepo. Vinarija Kosović, Sremski Karlovci, također naši poznanici koji se ovde već pojavljuju na ranim sajmovima vina u Beogradu, a sada u Vinskoj ulici Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam Vojvodine i Garancijskog fonda Vojvodine. Pa evo, gospodine, prvo nam se predstavite, a onda da vidimo šta vi to sve posetiocima sajma turizma u Beogradu nudite. Poštovanje, ja sam Bojan Kosović, naravno predstavljam vinariju Kosović, proizvodimo tri bela vina, dva crvena, jedan roze, dva bermet. Hvala vam, a sad jedno pitanje, evo mi imamo i jednog gosta, hoćete se vi nama predstaviti? Dobar dan, ja sam Zoran Roksandić, magistar prehrambene tehnologije. Bravo, bavim se vino. I bavim se tehnologijom vode koja koristi za ovaj destilaciju vina. Odlično, taman. Taman da proba Kosović, divna vina. I da čujem utiske. Da poručite našem gostu koje biste vi vino, dragi gospodine, ovde? Neko crno vino. Crno, crveno. Crno. Koje imate? Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon. Samo polagano, sačekat ćemo mi da čula prorade. Odlično, odlično. Prvi utisak sustiže drugi, za njime i treći. Utisak super. Je odlično, odlično super. Tvarno. Odlično, odlično, odlično. Hvala vam. Hvala vam. Manufaktura Spasić, Novi Slankamen. E, ovde je Podmladak. Gledamo vrlo zanimljive etikete, ali ja ću to prepustiti našoj mladoj gospođici da nam kaže koja su ovo sve vina u ponudi. Dobar dan i dobrodošli. Što se etiketa tiče, radimo ih sami takođe. Mi smo zaduženi za dizajn.
Ono što bi ja izdvojila iz naše ponude je Sremska zelenika, to je nešto po čemu se izdvajamo i po čemu se izdvaja vinarija, a cijela ideja je mog oca, tako da ja planiram to da nastavim. Nisi nam se predstavila? Ja sam Jana Spasić. Lepo ime, pa evo Jano, šta ti predlažeš da, evo, naš, moj dragi kolega, prijatelj, poznanik, proba? Draga princezo, šta predpovijem? I vitez vina, naravno. Da li je to krivac? Ja sam, Miša, očekivala da ćeš ti probati 1001 suzu. Imamo specijalnog gosta, Bane, dođi dragi prijatelju, on je kralj, kralj srpskog autoprevoza, transport, za sve one koji dolaze u Srbiju, da ih neko sačeka na aerodromu, da ih odveze u divnu vinariju, to je moj prijatelj Bane, diplomirani inženjer saobraćaja, i bit će mi čast da on proba ovo divno vino, manufaktura Spasić iz Novog Slankamena, kad vodiš tvoje velike goste koji ti dolaze. Kako se tačno zove firma? Bizdat Transfer se zove firma, obavljamo usluge prevoza putnika na bilo kojoj lokaciji u Srbiji. A pogotovo kad dođu na aerodrom, onda ih Banetov tim vodi na destinaciju. Da li je hotel ili vinarija, odakle ti sve dolaze gosti? Dolaze mi iz Švajcarske, iz Nemačke, iz Italije, imamo dosta naših ljudi koji koriste ove usluge. I onda te molimo da poneseš promo materijal manufakture Spasić, ali pre toga da probaš vino. Često smo u Karlovcima, ali možemo i do Slankamena. Ajde, probaj ovo vino da vidimo tvoje utiske. Odlično je. Odlično je. Molim za preporuku. Uzmeš promo materijal sada od naše vinarije i da možeš goste da odvedeš tamo i da ti bude za ponos. Eto, ima i restoran. Eto, vidite kako vi ospajate, draga damo. Sad idemo malo u Sombor i okolinu Sombora, idemo u Riđicu, idemo u vinariju Vrt. Evo ovde je sa nama domaćin. Domaćin večerasa, inače u ime porodice Tripković ovde. Moje ime Aleksandar, drago mi je da vas vidim. Pa evo, mi smo došli u Vinsku ulicu i došli smo da probamo neka vina. Vidimo ovde nekoliko lepih etiketa i nekoliko zanimljivih flaša, ali ja baš nisam stručnjak za vina, zato je to ovde naš vitez vina koji sve najbolje zna. Pa evo, šta ćete predložiti našem gostu da proba? Obzirom da je gost na crvenim vinima, onda plavi pesak, našu Frankovku iz 2018. godine, a inače ono na što smo ponosni, ponosni smo na pesak sivi, što je Pinot Grig, koji je prošle godine dobio platinastu medalju na Open Balkan Wine Festivalu. Dakle, proglašen za najbolje belo vino na sajmu čitavom, naš ponos i dika. Mišo, koja ćeš da probaš? Ima Open Balkan Champion White Wine. It is my pleasure to try. Koje zadovoljstvo da probamo i ova vina. Ja i u tvoje ime govorim da i ja kao probam. Magija. Ovde mi se javlja Laza Kostić. Santa Maria della Salute. Prever. Charles Baudelaire. I Dučić, pesma o ženi. Toliko od viteza vina, Miše Ćirića, dragi prijatelju, Vinarija Vrt, svako ti dobro. Nisi džabe poneo veliku titulu. Hvala tebi, Mišo, i hvala vama. Mišo, pre nekoliko godina bila sam u Sremskim Karlovcima jednog lepog sunčanog dana u jednom društvu i predložili su da sednemo baš je u centru grada i šta ćemo piti? Šta ćemo piti? Bermet kašu. Ja reko, dobro, hajde da probamo. I doneli su nam Bermet, Đurđić, to sam dobro upamtila, i ja probam ja taj ukus. Mislim da i danas osjećam ustima. To je bilo toliko divnih sastojaka, ja se ne razumem u vina, zato govorim o bermetu, koje je jel, malo drugačije, ono je aperitiv, pa zato i želim da probamo, ja tebe molim da ti umjesto mene probaš neko od ovih vina, ali prvo da vidimo šta vinarija Đurđić sve proizvodi. Predstavite nam se. Ja sam Petar Ursulov, dolazim iz vinarije Đurđić iz Sremskih Karlovaca. Što se naše ponude tiče, imamo tri suva bela vina, Traminac, Sauvignon Blanc i Neoplantu, Rosé koji proizvodimo od Cabernet Sauvignona, dva suva crvena vina, Cabernet Franc i Probus i dva slatka dezertna vina, Bermet koji je aromatizovano i fortifikovano vino i liturgijsko vino po čemu smo takođe poznati.
Hvala vam. A moj vitez vina je malo pobegao. Pobegao je, ali evo, popularan je i prolaznici ga zaustavljaju, tako da nije to ništa neobično. Šta vi predlažete da vitez vina proba? Pa od vina pre svega lokalne sorte, Neoplante i Probus koje su i nastale u Sremskim Karlovcima na institutu. Takođe, Rosé koji je od Cabernet Sauvignona. On nam je donao dve značajne zlatne nagrade sa balkanskog takmičenja i iz Bergama u konkurenciji Cabernet-a. I naravno Cabernet Franc. Prvi smo u Srbiji koji smo napravili čist Cabernet Franc. I to nam je lična karta vinarije. Odlično, Mišo. Šta ćeš da probaš? 2016-17 na sajmu festivalu vina u Sremskim Karlovcima na jesen, kad to bude, Svetlana Ceca Gašević iz Sremskih Karlovaca me je zvala da vidim i probam vinariju Đurđić, od tada ih volim, cenim, poštujem i tražim, tako da sada nešto crveno lepo, pretočeno direktno iz Fruške Gore u čašu. Sipamo Cabernet Franc, našu ličnu kartu. Odlično. Opa! O, divna boja. Šta kažu prolaznici, jesu li zastajali ovde pored vašeg štanda? Šta ih zanima najviše? Pa možda najviše trenutno bela vina, nekako ovo vreme je uticalo na to. Sunčani dani pa nas podsjećaju na proleće i leto i tražimo osveženje neko. Pa. A moj Bermet? Pa ima i pristalica za Bermet, ipak su Karlovci poznati po tome. Naročito vinarija Đurđić. Da čujemo kakvi su utisci o ovom vinu. Bilo da idete iz Beograda ka Novom Sadu ili iz Novog Sada ka Beogradu, svratite u Sremske Karlovce više od 30 predivnih restorana i ako priđe konobar i kaže šta biste popili, a vi kažete Đurđić vino, nećete pogrešiti jer je unutra vatra sreće i radosti. Ja verujem da će verovati vitezu vina svi oni koji budu slušali ili gledali vi ovo. Hvala vam. Dragi naši prijatelji, evo stigo smo do jednog vrlo zanimljivog štanda. Štanda Ateljea vina Šapat, Slankamenački vinogradi. Pa evo, da vidimo šta sve imaju u ponudi. Mišo, ti si dobar poznavalac vina. Da, da zamolimo da malo dođe sa ove strane ovde, da vidimo mi te sve brendove. Evo, ovako da pogledamo, da malo okrenemo, da okrenemo ka kameri, da okrenemo malo, da vidimo Šapat Chardonnay, Šapat Rosé, Šapat Suma, Magnus. Boga mi, fantazija, fantazija, Slankamenački vinogradi, dakle isto je Dunav u pitanju, Vojvodina, draga Goca, sve što nam preostaje da mi odemo tamo, jer kažu da je ta vinarija u velikom usponu, u velikoj ekspanziji i vinskog turizma i dobrog vina i sve što mogu da kažem preporučuje vitez vinama i odosmo i tamo prvom prilikom. Ja te samo molim za tumačenje ovog naziva Atelje, vina Šapat. Šapat i vino. Atelje podrazumeva skup oni koji znaju da u tišini kažu šta. Odlično je. Živeli uz Šapat vina. Hvala lepo. Dragi Mišo, ja ću sada zamoliti tebe da predstaviš našeg domaćina. Mislim da je i on u redovima vitezova vina. Kad se kaže Stojanović i kad se kaže ko je taj koji zna, koji ume, ko se poštuje, ko se ceni i da zapeva i da pokaže i da kaže i da ćuti, i vino da napravi i vino da preporuči. Evo ga ispred nas, ovaj divni knez vina, moj kolega vitez vina Stojanović, i ja ga molim da prezentuje svoj rad. Ovako su divne reči, tako da mora ja da odgovorim. Mišo, ispio sam čašu vina, ispio sam danas i drugu, treću. Braća vele, daj još jednu, a ja ne znam, kasti neću. Ispio sam petu, šestu, pa i sedmu i dođeh na dno. Onda me zabolelo srce moje davno, jadno. Uzahnuo sam dva, tri puta u čašicu Stojanović vina devetu. Onda dreknuh, dajde vina koliko ga je god na svetu. O, bravo, bravo, hvala vam. I ja ga molim da preporuči svom bratu Miši vino koje nisam probao. Dakle, vinarija Stojanović, Slankamenački vinogradi, da čujemo šta ćete preporučiti vašem kolegi vitezu vina. Mora da mu preporučim da proba redom, pošto je sada ovde i nova berba, tako da Miša neće moći tako lako da ode. Teško je bilo da dođe da ovde vidim, ali mislim da će mu biti još teže da ode odavde. Tako da, Krokan,
nova berba Krokan Stojanović, pa Grašac, nova etiketa u vinariji Stojanović, Slankamenka, stara dobra Slankamenka, samo iz slankamenačkih vinograda, i Peharnik, stara titula degustatora, someljera vina iz srednjevekovne Srbije. Tako da, evo, i Miša je jedan od peharnika. U srednjem veku nije bio vitez vina, ovo što kaže moj brat vitez, nego se on zvao po činu, visokom činu na dvoru cara Dušana, peharnik. Pa kada, kao što je rekao moj kolega vitez, kaže, peharniče, natočite vina. To je još ranije, 1000 godina u starom Rimu, bilo kada se posvađaju u Rimu u senatu, onda izađe glavni senator i kaže, Bahanalije simpozijum. Ovi kako je bre Bahanalije, ali ne u današnjem smislu, nego kad je politička svađa, onda uđu devojke i svakom natoče vino, tri čaše. Posle treće čaše vina, senator kaže, šta sad? Oni kažu, svađe više nema. Eto, sada će peharnik, moj kolega, da mi natoči malo vina. Wow, braćo draga, da vidimo. Da vidimo i čujemo. A ti probaj. Pošto je moj brat vitez i veliki sommelier, na francuskom to znači grande maestro du le fou et de vin, ni hrane i vina, ja ću njega zamoliti da kaže šta ova čaša govori o vinu, a gospođa Mira Ješić, kraljica srpskog turizma, će ovde prići i da proba. Gospođa Mira Ješić, koja dovodi turiste u Srbiju, veliki mag turizma, će i da proba ovo vino. Malo. Dobar dan i dobro nam došli. Probajte, bolje draga vas Mira. Našla, bolje vas našla. Probajte ovo vino, vinarije Stojanović, slanka minačka no, vinograd. Da, kakav miris. Da, da. Ja nisam stručnjak, ali blaženstvo. Vaša turistička kuća se zove? Carpe diem, travu. Carpe diem, iskoristi dan uz dobro vino. Niko nije večan da greši pijući loše, šta, vino. I molimo Živim. Sada našeg princa, peharnika, da ispriča. Hvala, draga Miro. Da nam ispriča šta je to u boci. Jer on ume kao ne samo maestro proizvodnje, poezije i glasa, da kaže šta to teče obodima čaše. Znači, vino je jedino piće u kome sva čula mogu da uživaju. Prvo, uživa čulo vida, gde ovde vidimo jednu rubin crvenu boju, gde kada zavrtimo čašu, po viskoznosti vidimo da ovo vino već ima puno telo, punu strukturu. Po suzama, kada vidimo kako se sliva, vidite, ovo je sad ne znam koliko kamera može da to zabeleži, tanke i brze suze koje se slivaju, što već znači da ima puno alkohola. Kada ga pogledamo od ozgo, vidimo ovu potkovicu koja je bila, pa vidimo da je vino odležavalo u bariku, tako da mi već po izgledu možemo puno toga da vidimo i da damo neke zaključke o vinu. Kada pomirišemo, izrazita voćnost koja podsjeća na borovnicu, na šumsko voće, bobičasto voće. Ali ovde možemo da osetimo i malo začinskih tonova, malo mirisa koji podsjećaju na vanilu, na kafu, gde opet možemo da dođemo do zaključka da je vino bilo u barik buradima. Kada probamo. Puno telo, puna struktura, puna usta ukusa. I gde i na ukusu možemo da dočaramo ono što smo i na mirisu. To znači da je vino harmonično i vino balansirano, puno tog voćnog, prvenstveno voćnog ukusa. Evo sad ovde se malo pojavljuju te džemaste strukture, tako da, eto, za mene je ovo pravi peharnik koji... Dozvolite mi da pitam moga brata viteza u vinu, odnosno viteza vina. To malo ko zna, evo tu su kolege vinari, kako izgleda ljudski organ i jezik
i gde se koji deo vina osjeti ljudi kada uzmu da popiju vino, ili ga popiju kao vodu, ili ga popiju kao sok, ili ga piju kao rakiju pa se plaše, treba znati vino piti, pa molimo mog prijatelja, brata Viteza, da objasni kako se zapravo pravilno pije vino, a vino se ne loče, nego u vinu se uživa, kako koji deo jezika doživljava vino da bi ga shvatili. Prvo, čulo mirisa je, znači ovde je receptor mirisa i mi miris možemo da osetimo, da kažemo, nazalno i retro. I retronazalno. Miris? A što se tiče ukusa, na jeziku su najveći receptori ukusa. Na vrhu jezika... O, prva tačka. Na vrhu jezika je receptor za slatko. Znači, to je na vrhu. Sa strane jezika je receptor za kiselo, na sredini jezika je receptor za slano, a na kraju jezika je receptor za gorko. Znači, mi imamo samo četiri čula ukusa. Slano, slatko, kiselo, gorko. To je ukus. Maestro znanja u vinu, evo ga, upravo čujemo. Ima sada i posle su naučnici došli do zaključka da postoji i peto čulo, a to je, to su Japanci nazvali umami ili ti slatka slanost. To je natrijum glutaminat koji se nalazi u crvenom mesu, u pečurkama, u plavoj ribi. To je ono slano, a podsjećate na slatko i onda su to iskoristili za poboljšivač ukusa koji se nalazi u većini ovih grickalica i već to je ono slatka slanost ili ti umami. Ukus... Specijali zove u trgovinama mamipara, jer svi kupuju čim vide u radnji. Molimo princa peharnika Stojanović Ivicu da kaže ovo vino peharnik koje ja pijem, uz kakvu dobru hranu ide, slaže se i preporučuje da mogu dame sa gospodom da to pripreme ili u restoranu naruče. Evo, zaista ovde smo u prilici da čujemo toliko. Jeste, ja moram to da konstatujem da sam ja neke informacije prvi put čula i zato sam jednostavno ćutala i upijala znanje. Jeste, da znamo uz kakvu hranu, da znam kako drugi put da se ponašam. Ovo vino, konkretno peharnik Stojanović, sa ovim telom, ovom strukturom i ovom alkoholom, može da podnese, znači, teška crvena mesa i masna mesa, znači alkohol koji može da spere i tu masnoću, jer vino zapravo je i začin, možemo da koristimo kao jelu, kao nadgradnja. Tako da, definitivno, jaka hrana, puna tela, puna strukture, puna masnoće, neće, znači ovo će još više da, vino će još više da doprinese tom jelu, a i to jelo će da još više doprinese vinu. Dragi goci, imamo specijalnog gosta. Ovde je bračni par Mihajlović. Veliki promoteri turizma naše regije, čitavom svetu, gospodin Đorđe Mihajlović, koji inače i moj kolega, vitez vina vinskog banatskog reda, Sveti Teodor, jedan od promotera i zvaničnih medija partnera ovog 44. međunarodnog sajma turizma i horeka opreme, ponositi promoter ne samo Srbije, nego i svoje Vojvodine, a kao peharnik vitez vina, ja ga molim da on proba ovo vino. Dragi Đorđe, izvolite kolega. Molim Ivicu da meni daje jednu čašu, a sada će Đorđe da proba i da da svoj sud. Đorđe je dobro nam došao. Evo, molim Đorđa, viteza, kolegu. Aj. Meni posle izjave ovog mog kolege ostaje samo da umrem izgleda. Ne, nikako, nego da probaš i da nam kaže kako je vino. Ja samo ostavim i da umrem, naravno. Ali evo, probat ću, naravno. Tri viteza vina na jedno mesto, evo ga. Jedan u odori, dvojica u redovni. Ovo, s obzirom da je iz ravnog Srema, jeste, slankamen. S obzirom da je iz ravnog Srema, odlično je.
Šalim se, naravno. Ja sam neko ko je poreklom sa Fruške gore i oni tamo iz Ravnog Srema prave, mogu da naprave dobro vino. Šalim se. Ovo je vrlo korektno, vrlo dobro i preporučujemo vinariju Stojanović. Jel možemo da pitamo nešto mog kolegu Viteza? Naravno. Utisci, znači nema sajma na kom nije u Srbiji i svetu. Njegovi utisci tek prvog dana Međunarodnog sajma turizma u Beogradu. Šta Đorđe Mihajlović misli o svemu, s obzirom da je njegov zadatak da se ovome po dobru čuje širom svetu? Turistički novinar, aktivan puno godina u turizmu i evo da čujemo utiske. Pa evo, ja sam i predsednik Udruženja turističkih novinara i pisaca o turizmu Srbije pod nazivom Fidžet Srbija, koja je deo svetskog udruženja. Meni je drago da mogu, evo, i moje koleginici Goci za njenu emisiju ili za njen portal izjavim, jeste, ovo je ohrabrujuće. To znači da se vraćamo na neku normalu posle nekih posnih godina. Ja sad čujem i sinoć iz izjava predsednika, zvaničnika, s kojima sam danas razgovarao. Svi su optimistični i to je dobro. Definitivno je dobro, znači da i turizam i Srbija se vraćaju na neku normalu, ali bih ja rekao daleko je to još od ozbiljne turističke destinacije. Balkan je ozbiljna turistička destinacija koja će privući sve više ljudi i mislim da u priči Otvorenog Balkana je naša šansa da napravimo neki ozbiljni iskorak. Jer znate, kad sve nešto gledate u procentima, to jako dobro zvuči, ali kad gledate u ukupnom nekom obimu, još uvek smo mi neka druga liga kada su u pitanju svetske turističke destinacije. To se ne može zanemariti, iako definitivno i dohodovno i po svim parametrima mi rastemo, ali smo mi još uvek daleko od ozbiljne turističke zemlje. Dragi naši posetioci, opet idemo u Riđicu, vinarija. Zoran Šveljo, vinarija Šveljo. Šta nudite posetiocima sajma turizma u Beogradu? Posetiocima sajma turizma u Beogradu nudimo, znači, bela vina, roze i crvena. Da kažem, sva vina su nagrađena na međunarodnoj sceni, tako da, da kažem, reakcije su za sad odlične. Moram da uzem ovu diplomu. Sve što bih rekao ovde piše, da kolega Igor ovo snimi. Sve ovde kaže zasluženo. Riđičko vinogorje čuveno u Bačkoj Sombor. Evo da vidimo kakva je to bela svežina. Dakle, pijemo Beli Sauvignon 21. Preporučujem pogotovo na jednoj svadbi, gde treba da održi stari svat jednu zdravicu i kada naiđe ovako mladi ljudi i lepota Srbije da kaže živeli, na mnoga je ljeta i svaka čast. Vinarija Šveljo, Riđice, Sombor. Živeli, hvala vam. Vinarija Kiš, Sremski Karlovci, da vidimo gospođa. Dobar dan, Dragana Samardžić. Dragana, šta ćemo mi da danas probamo? Vidimo ovde da ima dosta flaša, ali ja ću da pogledamo. Igor snima etikete, da vidimo. A naš vitez vina će proceniti šta želi da proba i da čujemo kakvi su utisci. Najteže sa vinarijom Kiš je kada dođete u restoran kao na primer Teatroteka, gospodar Jevremova 19 u Beogradu i kažete šta imate od vina, on kaže izaberi od vinarije Kiš. A šta? To je problem kad su sva dobra i zato molimo dragu princezu da ona natoči i sipa tu Božiju krv sa Fruškogorskog pogleda na Dunav u Sremskim Karlovcima koji potpisuje od davnina stara porodica Kiš, a sada je tu moj brat vitez Peđa. I zabojedite. E, sada vidimo. Grašac beli. Prvo čulo je očni vid. Što kaže da je vino u čaši pošteno napravljeno. Odmah se vidi da je pošteno. Drugo čulo kaže nos u čašu. I tu svašta piše. Piše odakle, piše ko je pravio, piše gde je čuvano, piše ko je tehnolog, piše cena, piše sve. Ali ti nećeš da nam kažeš.
I sve što mogu da kažem, idemo u treće čulo, a to je direktno u usta. Ovo vino izaziva sledeći utisak. Muškarce ohrabruje da pita, a žene da donesu odluku. Što znači konobaru još jednu bocu za sto. Vinarija Vojnović, Begeč, pa evo, Miša, da li ćemo mi krenuti malo do Begeča da vidimo šta se tamo događa? Plemenita Bačka, a tu je i princeza boginja vina Tijana. I ja je molim sada, da li tu piše puna jedra? Punim jedrima idemo iz Beograda, prelazimo Dunav, krenovog sada pa pravo pa levo i dolazimo do Begeča u vinariju Vojnović. Tijana, princezo, boginjo vina, čast će mi biti da natočite malo vina. I šta to ja pijem sada? Paža Chardonnay i Grašac Beli, naša autohtona sorta, 2020. berba, 50% Grašac, 50% Chardonnay. Draga Goco, kad ima Grašac, što znači da imamo mi za strance odgovor, ima tu i nešto naše. Dok ti isprobavaš, a ja ću te pitati, pošto si ti novinar, voditelj, vitez vina i puno toga kvalitetnog, da li ti znaš šta u Begeču još proizvode osim vina? Biće mi čast da čujem i pričam dalje. Šargarepu. Šargarepa, carrot. Wow, nisam znao za to. Proizvođač u Evropi. Da, da, i oni imaju manifestaciju. Je održana prva, a rekli bi prva tradicionalna šargarepijada. Tako da obavezno posetite sledeće godine. Molimo Tijanu da nam kaže datum za 2023. i mi ćemo Goco doći. Kad je? Recimo novembar, sad ja ne znam tačan datum, ali šargarepijada. Šargarepijada. Ja sam gledala neke snimke na, ne znam, nekoj televiziji i stvarno to fino izgleda kulturno. Moćno vino. Muškarac, čim ga proba, traži lepo društvo. Dama u restoran ne ide bez džentlmena, što znači sledi lepa večera, a posle večere po izboru. Dragi naši prijatelji, evo nas u Vinskoj ulici u okviru 44. Međunarodnog sajma turizma. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam Vojvodine i Garancijski fond pripremili su evo ovu predivnu Vinsku ulicu, a u Vinskoj ulici probali smo puno vina, ali neki nisu bili srećni da imaju divne staklene čaše iz kojih će probati vino, neki su nažalost bili prinuđeni da uzmu plastičnu. Većina ljudi pita zašto se ljudi kucaju čašama. Pa zato što to čulo zvuka, sluha, ostalo je neispoštovano vinom. Ukus, miris, svašta se tu dešava, ali ne čuje se, da bi se čulo. Tirara. Živeli dobre čaše uz dobro vino. Živeli i evo upravo smo čuli zašto je dobro imati uvek staklene čaše kada probamo vino, a ove naše devojke su... Iva, Sara. Šta vi ovde radite, iznajmljujete ili prodajete čaše? Iznajmljujemo čaše, dođu, plate nam za čašu i kada završe sa degustacijom, vrate čašu i mi vraćamo novac. Atmosfera je divna i ljudi su veoma brižni i ljubazni. Super je. Mačkov podrum Irig. Najveći džentlmen, plemić vina, vinske kulture i vinske časti je Grande Savo Jović i porodica Jović, koji potpisuju vino i poeziju u vinu Mačkov podrum. Moj prijatelj Žika Vodeničar i ja smo vaši gosti, draga Goco, i bit će nam čast da zvanično najmodernijeg enologa u Srbiji, Đuđicu Jović, iz porodice Jović i dragog kolegu, velikog ambasadora, promotera, zamolimo da predstave ovogodišnji upakovani Dream Team sa potpisom Mačko podrum. Mišo, tebi puno hvala što mi pomažeš i to mi zaista puno pomažeš u ovom poslu, ali tu je i naša draga Đurđica koja će evo reći šta je to što Mačkov podrum već puno godina proizvodi. Mi znamo ono na početku prerade vina, Portugizer, da organizuju u Irigu ulicu vina, da organizuju mnogo promocija i evo, pretpostavljam da i ovde, da li i ovde imamo...
Da li i ovde imamo taj portugizer ili je to malo ovo sada kasnije vreme za portugizer? Ne, ovo je sad savršeno vreme za portugizer. Budući da naš portugizer je specifično vino, pravimo ga kao mlado vino, u smislu pravog mladog vina, kao što je Božolé Nouveau, Novelu Italije i slične vina, što znači da koristimo karbonsku maceraciju. To nije mlado vino kojem je ta mladost samo jedna faza, pa posle treba da bude gotovo vino. Ne, to je vino u novembru potpuno tehnološki završeno i upravo je ovo period kada je najbolje da se pije, mada može u suštini cijele godine da se pije do iduće berbe. Tako da, da, imamo taj portugizer koji smo svečano otvorili u novembru na Danu mladog portugizera koji se održava u Vinskoj ulici u Irigu. Prošli put je bilo 15. put, ali pored njega imamo i druga vina, naravno. Imamo veliku paletu vina, ono što smo doneli da predstavimo na ovom sajmu, to su od belih vina Sauvignon Blanc, Chardonnay Traminac Mirisavi, zatim Rosé Frajla i od crvenih portugizer i Merlot i jedno desertno vino Bermet Diskrecija. Tako da je velika sortiman, različiti stilovi, različite vrste vina, za svačiji ukus može po nešto da se pronađe. Šta da probamo sada, draga Đurđice? Moj... Veliki izbor, treba se opredeliti, ja to prepuštam vama, drage kolege, vi ste tu bolji poznavaoci. Portugizer. Portugizer, dakle, jedno... Pristižu moji prijatelji, ja ću ih sada posebno pozdraviti. Dragi Milane, Bosilčiću, draga braćo, priđite ovde, dođite sa čašama. Dragi prijatelji, saslogani... Dobar dan i dobro nam došli. Ovo je, dragi prijatelji, posebna čast. Mi smo gosti Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam Autonomne pokrajine Vojvodina. Gospođ... Da, bome. Sa sloganom za dobrog mačka svaki mesec je februar. Mi ćemo posebno pozdraviti vinariju Mačko Podrum i zamoliti za još tri čaše da moja tri viteza u rakiji, kao što znate, rakija Bosilčić, gde je Milan glavni motor svog brenda i krenuo u svet, budi sada ljubazan, diplomatski počastovani smo, dragi prijatelji, dragi prinče, draga princezo, dobit ćete čaše da probate sada, da li znate po čemu je, u čemu je tajna, u čemu je tajna vinarije Mačko Podrum iz Iriga. Oni imaju svake godine jedan veliki dan. U Francuskoj postoji jedan dan koji se zove treći četvrtak u godini. To je dan koji se zove Le Beaujolais Nouveau est arrêté. Na francuskom to znači Beaujolais vino je stiglo. Što znači da se Francuzi bore protiv proizvođača piva koji mogu na televiziju, marketing, a mi vinari ne možemo jer pivo je hrana, a rakija i vino su, kažu, alkohol, a nije tačno. Zato su Francuzi napravili veliki poetski dan, da se u ponoć, treći četvrtka, proslavlja to mlado portugizer vino, a najbolje u Srbiji to radi Đurđica Jojić i njen otac Sava Jojić. U Irigu, u Vinskoj ulici. Samo da kažem, osim da je otvoren festival najbolje poezije u vinu. Da li ja onako kao laik, ali koji ljubitelj vina, mogu kažem da ima tu punoću ukusa koja lepo, onako što ja kažem, sedne na jezik i onako lepoga, lekoga. Na jezik i onda ga potpuno onako lepoga obloži i ispuni punoćom ukusa, jednog onako lepog. Čokoladnog ukusa, malo ima kao čokolada. Evo da čujemo i gospođicu. Ja ne pijem, ali sam probala. Lepo je. Kažete? Lepo je, da. Je li pitko bar? Jeste, da. Ja neke voćne arome osetih sad, ali sam ja i dalje lajk ipak. Naš Zdravko, direktno iz Zemuna. Učimo još kako se pije vino. Lepo je. I da čujemo glavnog tehnologa, Đurđicu Jović, šta je zapravo u ovom vinu, osim portugizera. Slušamo našu Đurđicu. Puno ljubavi, to je najbitnije od svega. Ja pretpostavljam da je i ovde među svima nama puno ljubavi, pa evo da nazdravimo u to ime. Živeli. Ja se svima vama zahvaljujem što ste bili deo ove naše ekipe. A Mišo, tebi se naročito zahvaljujem, ti si mene toliko od meni u ovom poslu, zahvalna sam ti beskrajno, poznavala svina. Mi smo kao musketari, svi za jednog, jedan za sve. Živeli. Živeli.